grupi. U tome je naišao, u tome je jedan vojnik, ovaj, jedan policajac, koga smo mi to veče, prethodno veče, pre čišćenja sreli u kruši, on se meni učinio kao da je veći od kuće. Je veći od Alberta, znači kao veći od kuće. Odjednom on je rekao, brada, jesi li to ti? Jer je taj moj drug grada imao bradu. Jao, mi, ajde, prže, pomagajte. Oni su došli od Motorola, su valjda javili, stigao je pinc. I sad mi smo nosila na koje smo imali, stavili u pinc. Aca. E sad počinje drama jedna na putu do Prizrena. Gde mi u mali je prostor. Nosila su mnogo duža u tamu 110 od dužine pinca. Tako da nogice koje drže nosila su ovde na podu, ali ovamo negde vise. I vrata od pinca se udaraju i meni taj drug kaže vrata. Ja gledam kakva vrata, ne znam šta priča. A sve vreme držim u krilu njegov patrljak, pipam, zavijam i polako otpuštam, jer tu ne smete ni da držite ni mnogo stegnuto. I vrata ga udaraju. Ja šta ću? Raširim se nogu tamo, nogu ovamo, držim vrata. Jer su ga udarila po onoj desnoj nozi gde su se kosti videle, ali opet negde imalo te noge i vi se nadate da će to da se spase, što se kasnije pokazalo, hvala Bogu da je tako. I onda, mi na putu za Prizren. Policajci javljaju u kruši i kažu, kažite, ja sam rekla, javite Prizrenu da nas čekaju lekari, lekarska ekipa. Stradala je žena i dva vojnika. Na putu za Prizren videte, a nema ptica da proleti. Sve je pusto, samo se čuje taj zvuk pinca. Samo čujete tog Aleksandra koji me gura sve vreme i kaže, pucaj Slavka, nemoj Bogoljan da me ostavljaš. A ja samo motam. Motam, pipam, normalno. I onda u jednom momentu počinju nosila da mi ispadaju iz pinca. Ljudi, hoću da izgubim čoveka. Ja ne znam da li pre da držim za nosila, grade drži tamo i shvatam da oni, borbeni ranci koji su ispod njega, mi vuku težinom dole jer se kraj nosila nalazi van vozila. U tom momentu, kad sam ja šutnula nogom te borbene rance, kad je počela po putu da zveči ta municija, te paštete kao kasetne bombe, i onda se jedno šatorsko krilo otvorilo, nećete verovati, koje je bilo zakačeno kaiševima, otvorilo se i kao ptica počelo da leti.